Zdravo, veliki pozdrav. Prikazujem vam sad navodni satelitski snimak Amazonije i ako mislite da ću da komentarišem ovu sliku da li je prava ili lažna, pogrešili ste. Gledajući 118. Hangout na Veskovom kanalu i slušajući šta se tamo priča, ja sam došao do nekih malo čudnih, bar za mene, zaključaka. Kažu nikad toplije leto, otkad se temperatura meri. Ja mislim da sam doživeo za ovih mojih 50 i nešto godina mnogo vrelije leto. A ovo što NASA trabunja, to slobodno zaboravite, jer do sada, pošto živimo u zatvorenom sistemu, već bi dobro osetili posljedice ovih užasnih požara. Posljedice se mogu osjetiti lokalno, ali nikako, kako oni kažu, globalno. Ako se setimo pre jedno mesec i po dana gde su počeli prvi požari, ti požari nisu počeli u Sibiru, nego na Aljašci. A kasnije, verovatno da se deca ne bi setila, ti požari su se raširili na Sibir i na Amazoniju. I kao što svi mi znamo da student nije zapalio žito, tako ja mislim da i ovi požari nisu sasvim slučajni, nego da su izazvani verovatno jako ozbiljnim čikama i tetama. Čak su te čike i tete izbacile Rusiju iz grupe G8. Sad se zove G7. A zašto su izbacili Rusiju? I zašto sad traže od Brazila da uvede grupu G7 na njihovu teritoriju? Skoro da sam ubeđen da je ovo samo proba sa Brazilom šta će tek uraditi Rusiji i na koji način će ova grupa ljudi da na finjaka uđu u Sibir, da odande više nikada ne izađu. A zašto ovo pričam? Zato što je Brazil, kao i Rusija, puna resursa, a Evropa ih više nema. Cilj Evrope je ulazak u Sibir. To svi znamo. A mi u Srbiji odlično znamo kako oni rade i zašto tvrdim da će ući i nikad neće izaći. Izgubili smo Kosovo jer smo prihvatili njihove uslove da bi nam navodno pomogli. Kako su pomogli Srbiji, tako će pomoći Brazilu i Rusiji. Pa nisu Brazilci i Rusi budale. Čuli ste moje razmišljanje u vezi ovih požara. Nadam se da su moje teorije pogrešne i da grešim, ali moje ne tako malo životno iskustvo mi govori da ne grešim. I sada lepe vesti za sve ljude koje prate fudbalski klub Ravna zemlja. Na veoma teškom gostovanju fudbalski klub Ravna zemlja je bukvalno u drugom poluvremenu rasturila protivnika. I sada, kao što možemo vidjeti, delimo prvo mesto u 7. diviziji Španske lige. Toliko od mene, prijatno.